Anđelski pivo vam predstavlja. Dobre, i dokle ovako, stvarno? Ajde, dobro, upišite mi 10 jaja, evo uzet ću 10 jaja, ajde, okej. Pa šta je sad? Dobro, 20 jaja. Ha, bravo, lipi moj, pišem. Glavonje, ne, debilkić. Ne, to je od prošlog meseca. E, Boškić. Boškić, imam te na više mesta. 30 jaja. 20 jaja, ne 30 jaja, 20. Šta je sad? Jel imaš gumicu za hemijsku? Gumicu za hemijsku? Da. Nemam, baš nisam ponio. Pa samo preškrabajte pa da upišete 20. Ne, ne mogu da, pa ovo je dokument, to baba meni proverava. Ne mogu sad da preškrabam, kako da preškrabam? Kad dođem kući, mislim, stara je. Živci su i kratki, a i naoružena je. Ne bi valjalo da misli da je potkradam, znaš. Au, možda da... Ma dobro, 20, 30, pa šta to ima veze? Poješće se, jel? Ne bi da si. Bruce Dickinson, onaj što vozi avion i pjeva i svira. Tačno, jebote sunce, kreneš na vrijeme i počneš sve. Ne, ja lijepo ustanem u 6. Odem u kupat. Lijepo, nastopunam se, razumiješ ti mene, obrijem se. Mene jaka dlaka, ja imam taj muški hormon rasta brade, jak. I ja odem, razumiješ, do ormara da pogleda kad nema. Nema ničeg, čoveče, dragi, ja izleti otča na terasu. Otvorim vrata i vidim je. Dobro je, mislim se u sebi, razumiješ, tu mi je slanina. Šta je slanina? Kako sad slanina? Pa mislim, prvo kad ti sam pomislio obijanje stana, razumiješ, prvo krenu u dragocjenosti da ti uzimaju. Sa sreću ona je bila tamo, međutim, nema mi robe. I šta će po cijeloj kući nakon gore, razumiješ, ništa, ni gaća, ničeg nema, razumiješ ti mene. I sjetim se, jebote, s nama mašina pokvarena već par dana i lijepo moja, smilji, uzela ona i sve odnijela u hemijsku čistionu, razumiješ. Neće, ja joj kažem, stavi malo, razumiješ ti mene, vode skuvaj, pepela malo promješaj i izlupaj. No, vosa sam, gospođa, neće pepelom, ma mislim, ovdje mi je stalo, da ti kažem, evo ovdje mi je stalo. I šta, pozajmili ste od Milana garderobu, a? Nego šta se? Evo, mogu vam reći. Znači, dobro vam stoji ovaj fazon. Izgledajte 20 godina mlađe, majke. Pa to je moja sinčina, razumiješ ti mene, on je Staso, on je ko ja, moje je, da kažem, sine, moje je građe. Pa ja, da ti ja kažem, ti sad nas, da neko dvojicu vidi, razumiješ Alci? On bi rekao, vide ovi što im se mater obliznila, razumiješ ti mene? Ma nema to, samo, eto, da on nema te duge kose do guzice i da nema minjuš uvetu, lični bi kod laka jajetu, ja ti kažem, isti bi bili. Dobre, sva sreća imate od koga da pozajmite. Svaka čast, svaka čast. Ja mrzim tuđu odeću. Ne znam. To mi je valjda ostalo kad sam bio mali. Znači, sad imam starijeg brata, jel da? I naravno sve sam nasljeđivao od njega. I njemu novo, meni njegovo. Mislim, nije on to nešto puno nosio. On je sve to tako. Uzme majicu 3-4 puta, jaknu 5-6 puta i jaj zdravo. Mislim, i to je bila i firmirana garderoba. Nismo mi štedili na tome i to. To uzme Barberis majicu, Lacoste, on to 2 puta iznosi i da meni. I sve to okej, to jeste i kvalitet i dobro to izgleda. Ali, kako ja vam objasnim, htio sam da izgradim svoj osobeni stil oblačenja, a nisam to mogao. Ako imam, razumete, neko... Osobeni stil. Osoben znac i brkom. To si ti htio da imaš posebno, jel? Osoben stil da imaš. Pa da, čovjek oblačenja. Imali ste odjeće na bacanje, jer 3-4 puta obuče. A šta smo mi imali kod djete? Šta sam ja imao kod djete? Nije se imalo, čovječe, dragi. Ja bio najmanji, najniži rastom i stasom, razumiješ ti? Pa ja sam dobio sve ono od velike moje braće, sestara, od daljih rođaka. Sve samo, evo malom Draganu, daj malom Draganu. Šljampu, ja sam spavačicu nosio do 7. svoje godine, bez da kažem donjeg nešta. Šljampu su me zvali u školi, kad sam krenuo u školu. Meni je najgore bilo kad je bilo ono pionir pa se primaš. Kori svi bijele, da kažem, košljice i one hlače na sebi, razumiješ? A ja tamno, plavi kombinezon čića, joj je samo mu odsječeni rukavi i nogavice. Dobro, ajde, dosta! Dosta! Sabiram! Ne mogu da radim više od vas. Kukate vi. Imali ste bar od koga da pozajmite. Ja vam kažem, bar od koga
da pozajmite. Čekaj malo, Đoko, pa ti... Jebi ga, imao si... I ti valja si nekog rođaka, nisi išao go okolo, jebi ga. Imao sam. Imao sam rođake, Dragane. Ali moja baba nije volela familiju. Ne možeš joj ni zameriti koliko su je puta preveslali i zajebali. Volela je da mi kaže, zapamti Đorđe, Čvarkovi su najveće koja su se rodila. Komšije također, zaobilazile su nas. A i teško je vreme bilo, Dragane. Jeste. Nije se imalo. Nije se imalo, takvo je to vreme bilo, Dragane. Šta ste bili ludista od rođenja? Tebi je to smiješno? Nije, mislim. Tebi je smiješno što mali Đoko nije imao šta da obuče, što je išao skalarni go po dvorištu. Pa tebi, njemu je sirotinja smiješna, to nije. Je njemu smiješno, Đoko. Džubretaru, onaj pokvareni mali. Tebi je smiješno. Nije. Što sam čitav svoj život, čitavo detinjstvo proveo u istom odelu. To je tebi smešno, što ja sad nakon toliko godina, kada uzmem dagerotipije i slike da gledam, na svako je isto odelo, na svako od drugog rođendana, Živanova glava u torti i ja u istom odelu, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedamnesti, osamnesti, dok odelo nije postalo, Dragane, kratki šorc, na svu sreću, rođendan mi bio leti, pa je taj šorc izgledao kao hoh, i to jedno odelce, Dragane, nije bilo moje, ne, nego od Časlava. Časlava, Zemana, ovog, od Miloša sina što je Šilovička sa njim. Ne, Časlava, Čakija, lutka, kog je Šilovička donela iz Brna. Ovoliki lutak, evo ovoliki, zli, zli veliki lutak Časlav, Dragane. Zli veliki lutak Časlav. Čekajte, bili ste obučeni u odelce od lutkice? Da, konju. Jel ti to smešno? Šta ti je smešno? Ajde, reci nam, šta je smešno da se i mi smejemo? Šta je smešno? Kaži šta je smešno. Jel ti to smešno što umalo glavu nisam izgubio? Što je zli Časlav hteo da me ubije? Što je zli Časlav hteo da mi dođe glave ovako? Šta pričaš, Đoko, sam se naježi. Da, da. Što se smiješ ti, budalo? Pa ima lutaka, raste im nos kad lažu, a ne ovo. Pričaj, Đoko, i šta? Pa kako si ti? Kad god bi ostali nasamo, pokušavao je da me likvidira. Što ga nisi, ti su? A, nisam. Bio sam sasvim mala biba. Nisam mogao nikome ni da kažem. A on se samo smeje i oblizuje. Gura mi, Dragane, klikere u nos da me udavi. Kobasicu odseče na krupno pa mi usta stavi, a ja zube nisam imao. Upali šporet na četvorku, ostavi, to bi tako i trajalo da jedno veče baba nije ušla u kupatilo, a on meni glavu drži u koritu. U koritu hoće da me udavi. I baba uze fenjer, udari ga u glavu, on se nesvesti, umotamo ga u etison i bacimo u močvoru iza Živanove kuće. Tako je to bilo. Jedva sam ja ostao živ. Odelce njegovo, jebalo ga odelce. Evo, još i dan danas čuvam to odelce. Vidi kako ima. Stvarno bilo je da kažem, hok. To za ono vreme, to je bilo nešto. Ipak, Češka, Brno, vidi, to je odražio da mu gleda. Pa što čuvate, nisu baš neke uspomene, mislim. Pa, nisu neke uspomene, ali čuvam. Čuvam za svog naslednika, što da se trošim, da bez veze plaćam, deca to brzo prerastu. Čekaj, Đoko, ti u tim godinama planiraš da imaš djecu? Ma još nekakvi, još je rano. Kad odem u penziju, onda ću imati više vremena. Jebi ga, Dragane, neki su decu pravili, neki su radili, podizali ovo preduzeće da bi danas Boškići radili u njemu, jel? A. Ali to je život. Ajde, ustaj. Idemo da pokupiš jaja kod mene. Ajde, i mene usput. Pa daj, donesti ih sutra na posao. Šta sad da vozim do Pećevik sa laša? Ne mogu sutra. Pa ne mogu sutra, isteće im rok. Ajde, ustani, idemo. Šta? To ti je 30 jaja. Sad ćeš uzeti i gotovo. Pa šta sad treba za večera? Pojedem 30 jaja. Rekli ste da su sveže, nemojte zavizati. Pa sveže su, pa sveže su do uveče. Sigurno do 12 sati da su sveže. Pa šta ti je 30 jaja, pozovi drugare, jebe mu. Tog Bobana Dekrija, napravi kajganu, ponudi im pivo. Ajde, šta si se stisao ko neki Srbijanac, ajde. Izlazi. Ne mogu brže. Dragane, jel možeš? Jel možeš jače da odvojiš ove butinice? Stislo me i žari. Draga...